nego na baš ne možeš ništa da promeniš, to je ono najgore. A kaži mi, možeš da sedneš i da odgledaš utakmicu? Ja se igram, a ona dole se igra isto, samo na drugi način. Tako. Igra se čupajući kosu, da. Šestu, kad ste vi vozdigle ponovo našu... Uopšte na svetskom nivou, znači mi smo bile nekih 130... Već odgovorio na pitanje. Žene. Pa evo, već govori žene. Žene. Ja se ne bi složila. Evo, ajde da vidim kako se vi prepirete. Da kaži tvrdnju. Ne, samo mi je žao što ste nas odvojili ovako. Da nisam očekivala. E, a znaš koja se nama izjava tvoja svidela? Vi ne igrate. Vas dvoje ne igrate. Možda neki drugi sport. Čak ni karte. Onda nešto pogrešno učimo ni trenira futbol. Nek samo takmiče, ali nek pobedi dok ste takmiče. E, a koje je moto kad sedneš u direktorsku fotelju? Da, uvijek isto je, mora da se do juče mogao, tako da je to mnogo teško. Ali igrači, pa mi bi volili, mislim da uvijek, za ceo život možemo da igramo. Da igramo, da, nedostaju. I na taj trening i da čujemo od njega iz prve ruke kakav je Danilo timski duh.